ali sigurno kada počne proizvodnja Pande da ćemo kao država razmišljati na koji način možemo da pomognemo da se ti automobili koji se kod nas prodaju, izrađuju bolje i prodaju. Ali, mi smo prošle godine imali, mi trenutno imamo 8 punjača na našim putevima, brzih punjača, što je jako malo. A u toku je postavljeno 18, znači imat ćemo 26 i predviđeno na novim deonicama, Moravski koridor, Ruma Šabac, ovo prema Valjevu, da se postavi još 7, što znači da bismo trebali da imamo po planu koji su imali putevi Srbije u nekom narednom periodu 33 elektropunjača. U toku je tender koji je raspisan još prošle godine, treba da bude zatvoren do polovine januara i taj tender podrazumeva da mi dajemo mogućnost nekome, znači uzeli smo određen broj onih stajališta na putevima, postojećih stajališta, za koje svi mi znamo koji koristimo puteve, svi vaši gledalci to znaju, to su ono stajališta, imate neki toj toalet i možete da stanete i ona realno se ne koriste za ono za što treba da se koriste. Mi smo odredili određen broj stajališta i raspisali tender da ćemo omogućiti nekome ko bude pobedio na tenderu, a veoma mnogo kompanija se javilo na tender, da postavi između 5 i 20 punjača po stajalištu i da napravi malu prodavnicu sa nekim kafeom, igralištem za decu, toaletom, ono što ima i to mi zovemo zelenim oazama. Biće tu solarnih panela, znači neko ko pobede na tenderu imaće mogućnost to da uradi. U prvoj interakciji će morati da postave do kraja ove godine 80 elektropunjača. Tako da će broj punjača do kraja ove godine biti sa ovih 33 koje imamo i tih 80, 113 punjača. Ali, ukupan broj punjača koji mogu da postave preko, računajući tih 80, 320, što znači da mi možemo da imamo u narednih nekoliko godina i taj broj punjača koji će oni postaviti zavisi od tržišta. Mi ne možemo nateramo nekog da postavlja punjače ako nema dovoljno tržišta. Ali razvoj, sami ste rekli, razvoj električnih vozila u Evropi, već imate tri zemlje u Evropi koje imaju preko milijona električnih vozila, Norveška, Velika Britanija i Nemačka. Francuska se vrlo brzo približava tom broju. Tako da, razvoj će naravno diktirati da će oni postavljati više punjača. Ono što je činjenica, to je da ćemo, mi smo izmenama i dopunama zakona o planiranju izgradnje koju su prošle godine, predvideli da do kraja 2025. godine na svim pumpama na autoputu, na određen broj točilica, onih da se toči gorivo, znači na 4, morate da imate jedan elektropunjač. Tako da će svaka pumpa imati među 2, a neke čak i 3 punjača. Kad pogledate broj pumpi, kad dodate još ta 2 ili 3 punjača, mi dolazimo do broja elektropunjača na našim putevima koji će biti, gde će naši autoputevi, bez saobraćajnice, biti u ovom delu Evrope najopremljeniji elektropunjačima. Skoro duplo više utrošene električne energije nego što je to bilo od godinu dana ranije. To znači da sve veći broj putnika, odnosno oni koji dolaze iz inostranstva, koriste elektropunjače. Zašto predsednik insistira na tome? Zato što jasno je da ćemo u nekom periodu imati sve više električnih vozila i ako naši putevi, mi ne pripremimo na vreme naše puteve, za to vreme koje dolazi, mi nećemo biti konkurentni u odnosu na neke druge zemlje. I zato mi ubrzano radimo na postavljanju elektropunjača, jer to u stvari omogućava da imamo više saobraćaja kroz našu zemlju i da oni koji imaju, a sve više ih u Evropi, koji imaju električne automobile, slobodno mogu da putuju kroz Srbiju, jer znaju da mogu u svakom trenutku da imaju brz elektropunjač, da imaju dovoljno tih punjača, znači mogu da napune automobile i da nastave svoje putovanje. Draga deco, dragi roditelji, jako sam srećna što smo danas ovde zajedno. Htela bih da vam poželim srećne novogodišnje i božićne praznike, da vam poželim puno zdravlja, mnogo osmeha, da vas slušaju roditelji, da se mnogo igrate i da se veselite. Srećna vam nova godina. Dobar dan svima, dragi naši. I meni je ostalo da se pridružim ovim čestitkama. Srećna svima nova godina, srećan Božić svima. Neka i ovi praznični dani, ali i cela godina budu lepi, uvek obeleženi osmehom, vrednim učenjem, divnom igrom. I, kao što je ministarka to rekla, da vas dobro slušaju roditelji. Hvala vam svima što ste danas ovde, što ste svojim osmesima ulepšali ovaj naš dom. I da vas samo zamolim za kraj, da se jako brzo vidimo ponovo. Dođite nam što češće i sve najbolje. Da se obratim roditeljima i da im kažem da su svakako gaje i odgajaju decu koja su fenomenalna i koja članovi žirija, kad su mi rekli, prosto im je bilo vrlo teško da
odgovore na to i da izaberu one koji su bili najbolji. Deca su najiskrenija u svojim željama i onome kako svet vide i zato mi i cenimo sve ono što deca pišu, jer kroz to šta su napisali mi u stvari vidimo za čime oni čeznu i šta treba mi da radimo. Deca su svima nama inspiracija za jednu bolju budućnost i kako mi treba da izgradimo tu budućnost. Tako da ovo pismo Božić Bati je na neki način i inspiracija nama šta treba da promenimo i kako treba da radimo da bi nam bilo bolje sutra. Tako da mi živimo zbog naše dece i mislim da i ova deca danas ovde koja su se trudila, pisala Božić Bati, svakako zaslužuju da ovaj Božić Bata koji je ovde podeli sve te poklone za njih, jer to je najmanje ono što oni zaslužuju, a taj osmeh koji će imati ovde kada budu dobijali te poklone, ja želim da i kamere i fotoaparati uhvate te trenutke, jer taj osmeh nema cenu. Hvala vam još jednom što ste došli u ovom broju i što je to sunce obasjalo upravo zbog te dece napravilo ovaj dan da bude fenomenalan. Kao i prošle godine, bilo je nekoliko hiljada radova, jedan deo koji je obuhvatao ovaj literarni deo i deo koji su procenjivale kolege koje se bave likovnim izrazom. Bilo je, da, dosta teško. Bio je jedan rad koji sam, eto, to je, time ću vrlo kratku priču, jedan rad kada sam pročitao, bio sam prosto zapanjen da li je moguće da dečak od 10 godina tako piše i pozvao sam njegove kontakt, telefon, njegove roditelje i pitao, oprostite, molim vas, da li je ovo zaista taj mali Lav Vukoje, evo i ovom prilikom izričem jednu posebnu pohvalnicu, ovo sam napisao, prosto je nemoguće. Pa, jeste sam, nije sam, na kraju krajeva taj rad je u svakom slučaju vredan bio truda, ja sam sam sebi, a i malom Vukoju obećao da ću ga pomenuti, nažalost, u tom kolopletu svih tih parametara po kojima jesmo procenjivali prevashodno smo gledali da li su deca sama radila. I onda gde su morali vaspitači, recimo bio je kao što je to slučaj sa dobitnikom ove kolektivne jedne nagrade, deca od 4 godine, videlo se samo ono što je usmeravalo, ali je dečiji izraz ostao potpuno nepomućen. Ja mislim da smo, pored svih muka koje smo imali da zaista nagradimo ono najbolje, izuzetno počastovani kao žiri, što smo imali priliku da te možda buduće kolege i koleginice, pisce i slikare još kao male prepoznamo. Hvala vam svima. Dragi vladiko, draga deco, braćo i sestre, ja sam izuzetno radostan što sam danas došao ovde u Orahovac, iako je Orahovac neprestano u mome srcu i u mojim skromnim molitvama. Nadaleko je poznat u našem narodu, gde god da se nalazi naš narod. Poznat pre svega po vašoj ljubavi, po vašoj veri, po vašem širokom srcu. Poznat po pesmi o Orahovcu koju peva Pavlina širom prostora gde žive Srbi, ali i širom sveta. Pevajući pesmu o Orahovcu pronosi slavu Orahovca i mnogi ljudi čuvši za Orahovac daju svoju leptu čuvši tu pesmu da se i ovaj hram koji je predivan, koji nije preterano velik po svojim razmerama, ali po lepoti i po duhovnosti koja se ovde nalazi, on je velelepan i ogroman. Dakle, Orahovac i Orahovčani su neprestano sa nama u molitvi i činjenicom da, hvala Bogu, vi pokazujete veru u Hrista, u njegovu silu i snagu i pokazujući veru trudite se da živite evanđeljem Hristovim. Ta snaga, vaša vera, ali pre svega ljubav prema Bogu je ono što je uteha i naša. I kad god mislimo na Orahovac, a evo hvala Bogu naročito danas kad sam imao
imam priliku da dođem među vas, zapravo i ja, kao verujem i svi drugi braća episkopi i sveštenici, osjećaju snagu, dobijaju snagu, dobijaju nadahnuće da ostanemo ono što jesmo, a to smo, a to je narod Boži, da budemo zaista okupljeni oko svojih ognjišta, ali i oko svoga oltara, jer makoliko na prvi pogled bilo teško, to je jedini način ne samo da ostajemo i opstajemo, nego da možemo da dajemo istinske i prave plodove od kojih ćemo se hraniti i napajati ne samo mi, nego i svi drugi koji sa nama dolaze u kontakt. Da ste svi vi blagosloveni ljubavnim blagoslovom Božjim, da imate dobro zdravlje, da imate međusobno slogu i razumevanje i da uvek Gospod jedan u Trojici, Bog, Otac i Sin i Sveti Duh budu sa svima vama, kao i sa svom našom braćom i sestrama gde god se nalaze, ali blagoslov Boži da bude i na svim ljudima i narodima sveta. Danas smo tek pokrenuli zvaničnu inicijativu, to je nešto o čemu će se razgovarati u periodu koji je pred nama. Mislim da je značajan datum i značajan moment da posle 13 godina Srbija ponovo odlučuje o tome da li treba reaktivirati obavezno služenje vojnog roka, naravno u značajno kraćem vremenskom intervalu nego što je to bilo ranije, znači ne pričamo ni o 12, ni o 9 meseci, pa čak ni o 6 meseci koliko je trenutno traje osluženje vojnog roka za one koje se dobrovoljno jave. A mi ćemo u danima, nedeljama i mesecima koje su pred nama dobiti odgovor kada, ako bude takve političke podrške i takve političke odluke da se to reaktivira, se Vojska Srbije i Ministarstvo odbrane spreme za implementaciju. Znači, nama je potrebno i određeno vreme da se infrastruktura pokrene, da kasarne budu pripremljene, da regrutni centri opet rade u tom nivou. Ono što je najvažnije, mi smo pokrenuli inicijativu kao Generalštab Vojske Srbije i Ministarstvo odbrane, ka predsedniku Republike, kao vrhovnom komandantu. Nama je potrebno da imamo novo regrutovanje rezervnog sastava, bolju popunjenost, obučenost. Moramo svi da razume da je 13 generacija umeđu vremenu izašla iz sastava, rezervnog sastava Vojske Srbije, da mi imamo daleko manju popunjenost zbog odluke da nije obavezno služenje vojnog roka i naravno razumeći sve okolnosti savremenog života i Vojska Srbije i Ministarstvo odbrane ka vrhovnom komandantu i sutra i ka vladi i ka Narodnoj skupštini, ako to bude podržano, predlažu taj kraći oblik obaveznog služenja vojnog roka. Mislimo da bi u periodu najviše do 4 meseca, znači najviše od 4 meseca, mi mogli da dobijemo obučenog vojnika i svakako bezbedniju i sigurniju državu. I ostaje naravno najdominantni profesionalni sastav Vojske Srbije kao nosilac ključnih aktivnosti Vojske Srbije. Tako da ne spremamo se za ratove, za nikakve sukobe. Mislimo da je ovo nešto što je od koristi za celu državu, za celo društvo, a koristi za te momke koji će sutra služiti vojni rok i oni će se bolje osjećati i bit će i korisniji članovi društva, cele zajednice i na ponos cele otadžbine i njihovih porodica. I ja se radujem razgovoru o ovoj temi koja je pred nama. Što se tiče oficirskog, podoficirskog kadra, da, u vrlo kratkom roku mi smo spremni da kasarne, odnosno centar za obuku, dodatno proširimo, odnosno da oni budu spremni za prijem mlade vojske, regruta. Naravno, to je sada sve stvar procene i onoga što nas isto očekuje u budžetu, moraju biti predviđena sredstva za sve to, da ljudi sve budu zadovoljni. Znači, mi mislimo da bi u kratkom vremenskom roku, ako se donese takva politička odluka, Vojska Srbije i Ministarstvo odbrane bili spremni da prime prve regrute, ali to je odluka koja ne može biti doneta bez nove vlade i bez nove Narodne skupštine. Znači, nama je potrebno stav mišljenja predsednika Republike kao vrhovnog komandanta, a onda konačna odluka je na Narodnoj skupštini, odnosno vlade Republike Srbije mora izaći sa predlogom
izmene, odnosno ukidanja te odluke o suspenziji obaveznog služenja vojnog roka pred poslanike u Narodnoj skupštini. Pa naravno da Vojska Srbije, Ministarstvo odbrane prate sve stvari koje karakterišu danas vojske širom sveta, Evrope, našeg okruženja. Naravno i savremeno oružanje, vojna oprema, drugačiji ili moderniji načini obuke dozvoljavaju da se u kraćem vremenskom intervalu regruti obuče i da budu sposobni za obavljanje vojničkih dužnosti. Tako da je naša procena da bi u daleko kraćem vremenskom intervalu nego što je to bilo pre 10, 15 i više godina mogli da dobijemo obučenog vojnika, s tim što naš je predlog da i oni koji završe tu osnovnu obuku imaju periodično takozvano kondicioniranje kao pripadnici rezervnog sastava kako bi naravno se održavao nivo njihove obučenosti i kako bi se upoznavali sa savremenim naoružanjem i vojnom opremom. Prosto moramo da razumemo, vi imate sada nebrojeno novog naoružanja i vojne opreme u Vojsci Srbije sa čim se nisu sretale ranije generacije. Starija vojska, da kažemo, odnosno rezervni sastav, i to sve zahteva jednu dalju sinhronizaciju i usklađivanje. Tako da mislim da nema potrebe za dramom. Pogledajte, Nemačka uveliko raspravlja o vraćanju vojnog roka. Njihov ministar odbrane najavio čak datume kada bi trebali da vrate vojni rok. Neke baltičke države su vratile vojni rok. Austrija, Grčka imaju vojni rok. Skandinavske, nordijske države imaju obavezni vojni rok, samo odlučuju koliko ljudi regrutuju godišnje od njihovih potreba. Znači, članice i kolektivnih saveza, odnosno saveza za kolektivnu odbranu, i na zapadnoj, istočnoj hemisferi, sve države se vladaju spram svojih potreba, odnosno okolnosti koje ih okružuje. Ponavljam, jača vojska, snažniji i sigurni mir. Upravo suprotno od onoga ko pokušava da unese pometnju. Jača vojska, snažna vojska Srbije, je najveći garant mira i slobode u našoj državi. To je garant mira. A Srbija pobeđuje u miru, Srbija se razvija u miru. Mi se spremamo za Expo, spremamo se za velike infrastrukturne projekte, znači niko se ne sprema za sukobe, ali svakako razmišljamo o bezbednosti i odbrane svoje države, jer kad ne bi to radili i ne bi o tome razmišljali, ponašao bi se neodgovorno. Neko mora da donosi odgovorne odluke, a ne da se dodvorava trenutnoj ili dnevnoj popularnosti ili atraktivnosti za određenu javnost. Tako da ovo je nešto što je od interesa za otadžbinu, ali naravno danas je krenula tek inicijativa pa ćemo vidjeti kako će rasprava ići. Nisu veliki, nisu ni mali, ali nisu veliki, nešto što država Srbija može da iznese. Ja uvek imam kontrapitanje, ne sviđa se uvek to ministru financija, ali to je prirodno, iako smo prijatelji i partneri na zajedničkim poslovima, a koliko košta mir i sloboda? Ali možete to da izmerite sve u novcu. Ja mislim da je uvek bolje ulagati u svoju vojsku nego hraniti tuđu vojsku.